pozorišni komad Darija Foa Neću da platim i nemam da platim našao je svoje mesto i na daskama koje život znače u Novim Banovcima. U osnovi komedije sadržana je kritika socijalnih prilika, ali i političkog i ekonomskog života Italije. Ovom prilikom režiser Igor Piskla je prilagodio tekst i radnju marginalnim grupama u našoj državi u vreme teške inflacije 90-ih godina. Reč je o krizi i mi smo pokušali u ovoj predstavi da se vratimo ne tako daleko u našu prošlost, u naše te 90-te koje kakve su, takve su, naše su. Ne treba da budemo ponosni na njih, ali ne smemo da dozvolimo da zaboravimo. Dva bračna para pokušavaju na sve načine da zarade novac i da dođu do hrane kako bi preživeli. Jedan od njih su Luka i Marta. Nemaština, nema hrane, nas su otpustili. Možda do toj svoje muci ipak nas je održala neka sloga i ljubav. Ostali smo zajedno do kraja i u dobru i u zlu. Da, držimo se i ostali smo zajedno. Režiser predstave ujedno i glumac, odnosno Đoka, koji se sa suprugom Antonijom bori kroz teške 90. godine nemaštine i bede sa porukom da pazimo da nam se ta ozloglašena vremena ne vrate kao bumerang. Đoka je jedna poštenjačina koji će sve da radi samo da ne uđe u neke kriminalne vode, da ne mora da krade, da ne mora da ajde kažemo da ne ide u kriminalne vode. Ja sam u stvari ta žena koja je napravila celu tu dramu u celoj predstavi i mnogo sam hrabra zato što sam u celoj toj situaciji napravila sve to. Pozorišni komad koji su premijerno izveli predstavnici dramske sekcije Branko Radičević iz Novih Banovaca naišao je na ovacije novobanovačke publike koja je popunila salu do poslednjeg mesta, a selektor Zoltan Fridman je predložio predstavu Neću da platim i nemam da platim na festivalu Jaši Tomiću koji će biti održan u septembru.